Орлески крилја как да си метне и на наши стрни да си прелетне. На наши места ја да идам, да видам само. Дали сонце тамо мрачно укревјен купивамо. Ако kad ovde srce me sredi, ako pak srce mračno sveti, ja na dalečni patke se stegnam i na drugi strni će pobegnem. Gde srce to svetlo ugrevlja, gde nebo to zvezdi izboja. Ovde mračno i mrak me okriva i temna magla zemlja pokriva. Mrazovi i snegovi i pepelnici, silni vetrišta i julici, na oknu temna magla, mrazovi zemlji, a v grdi studoj i misli temni. Ne, ja ovde ne možem da sedam. Ne, ja ovde ne možem razvoj da gledam. Dajte mi krilje ja da se metam i v naši srni da preletam. Na naši mesta ja da idam. Da idam okrit. Struga da vidam. Tamo zora da grej duša i svetlo sunce zajednih gorada. Tamo darbite prirodna ubavina. Suseta raskoš rasturija. Bistro ezero gledaš. Meni i od vetar sino